Dobro večer, gledate emisiju Valjevo Plus. Ja sam Branka Jevtić. Gost u emisiji televizije Valjevo Plus je mladi pijanista, valjevac Bojan Marjanović, koji se plasirao među tri najuspešnija izvođača na međunarodnom takmičenju Golden Key, čime je zaslužio organizaciju solističkog koncerta u Carnegie Hallu u Njujorku. Dobro večer i dobrodošli u studio televizije Valjevo Plus. Dobro večer. O kakvom se takmičenju radi, naravno mislim na ovo Golden Key, i čime ste vi zapravo zaslužili ovu nagradu? Šta ste odsvirali? Naime, prvo da predstavim to takmičenje, o kakvom takmičenju se radi. Takmičenje ne spada u klasičnu kategoriju takmičenja gde izvođači izvode uživo svoj program, već žiri takmičare ocenjuje na osnovu poslatih DVD snimaka sa uživo koncerata. Poslao sam svoj snimak sa završnog ispita na doktorskim studijama, na kom sam izvodio 24 Chopinove etide. I taj snimak je povoljno ocenjen i osvojio sam nagradu i kao jedan od prva tri nagrađena, dobio sam mogućnost da nastupim na koncertu pobednika u Carnegie Hallu koji će se održati 23. maja ove godine. Kada ste čuli tu vest, kako ste odreagovali s obzirom da je nastup u Carnegie Hallu san mnogih? Pa bio sam oduševljen, prvo nisam mogao da verujem da uopšte se to meni dešava, ali iskreno, s obzirom da sam dugo radio na tom projektu, pošto je integralno izvođenje Chopinovih etida nešto što je deo mog završnog umetničkog projekta na doktorskim studijama, nešto što predstavlja stvarno izuzetak i stvarno ekstremno težak i duhovni i fizički zadatak za neku ko se bavi klavirom i uopšte sviranjem klavira javno. To znaju oni koji sviraju. Imao sam neku sumnju da će nešto tako da se desi, ali iskreno stvarno mi prija ta činjenica da ću moći da nastupim u jednoj od najprestižnijih dvorana na svetu, bar što se tiče klasične muzike. Znate li možda sa kim ćete svirati tamo, da li znate imena ostalih ljudi koji su se plasirali za nastup na tom koncertu? Pobednik takmičenja je bio Italijan Scripione San Giovanni. Za drugo plasiranu ne mogu da vam kažem tačno ime, pošto nije iz naše zemlje. U stvari, ja sam jedini čovjek iz Srbije koji je osvojio uopšte nagradu u svim kategorijama, pošto takmičenje obuhvata više kategorija, a moja kategorija je bila kategorija profesionalaca od 19 do 33 godine. A da li znate da li je bilo još onih koji su se iz Srbije, a da su se prijavili za učešće na tom takmičenju? Iskreno, takvu informaciju nemam, pošto među pobednicima, među onim koji su se plasirali u prvih šest, pošto samo prvih šest su objavljeni na web sajtu takmičenja, nisam vidio ni jedno ime iz Srbije ili bivših prostora Jugoslavije. Pre Fakulteta muzičke umetnosti vi ste završili srednju muzičku školu Živorad Grbić u Valjevu. Lični talenat i rad svakako su presudni u svakom uspehu, ali koliko je neki podsticaj okruženja je takođe važan. Da li ima toga o muzičkoj školi Živorad Grbić i da li je to uticalo na vas da se na takav način bavite muzikom? Svakako da u velikoj meri jeste. Uvek, bar u našem slučaju, u školi verujem da postoji atmosfera gde se prepoznaje talenat i gde se prepoznaje rad i trud nekog ko je talentovan. Ali generalno mogu reći da sadašnja sredina i ona sredina u kojoj sam ja učio u srednjoj školi se u nekom smislu i razlikuju. Prvenstveno zbog toga što neke društvene okolnosti i uopšte svest običnih ljudi o umetnosti je onako dovedena do ivice nepažnje, neznanja,
kako bih to nazvao, nezainteresovanosti, jednostavno za posao koji koji mogu slobodno da kažem i umire. Generalno u svetu se može reći da se klasična muzika neguje isključivo pomoću institucija. Institucije koje su to zadužene za održavanje klasične muzike održavaju klasičnu muziku, ali generalno ona sve više i više tone pod stopama neke popularne ili, da ne kažem, estradne muzike. Evo, kad smo već kod toga, kakvo je interesovanje mladih za upis u muzičku školu u Valjevu? Jer, ukoliko sam ja dobro informisana, vi deo svog radnog vremena provodite i ovde u muzičkoj školi u Valjevu. Tako je, ja sam zaposlen u muzičkoj školi Živorad Grbić u Valjevu na radnom mestu korepetitora, odnosno umetničkog saradnika na odseku za gudačke instrumente i za solo pevanje. Iskreno rečeno, nemam tačan uvid u to koliko se učenika upiše, ali imam nekakvu okvirnu predstavu da broj učenika raste, što je dobro. Ali, prema nekom mom mišljenju, procenat talentovanih je konstanta. Ako ne raste broj stanovnika, procenat talentovanih se neće menjati. Možda će se menjati, u izvesnom smislu, procenat obrazovanih ljudi, naravno onih koji to zanima, posredstvom nekih medija i dostupnosti literature i uopšte načina za lakše dolaženje informacija u današnjem vremenu, ali to ništa ne mora da znači, iskreno. Dobro je da se većina dece opismeni, da tako provodi svoje vreme, a koji broj profesionalaca i upotrebljivih muzičara će od toga da ispadne, to niko ne može da garantuje, to zavisi isključivo od njih samih. Neko će reći, otvorila su vam se velika vrata, evo vi ipak ste i u jednoj manjoj lokalnoj sredini ostali, radite tu. Da li je to sad neki vaš lični motiv da ostanete u gradu, u stvari, ja ne znam, radite i van Valjeva ili samo ovde u Valjevu? Ja živim u Beogradu, ali radim u Valjevu. Ovo je jedino moje stalno zaposlenje. Da. Vaš stav o tome, da li je dobro da mlad čovek, iako uspe i napravi takav uspeh kao što ste vi uradili, ipak radi i u manjim sredinama i pomaže nekim mladim ljudima da shvate prave vrednosti? Iskreno, ja nemam ništa protiv toga. Što sam ja konkretno u ovoj situaciji da radim u svom gradu, naprotiv, volim, lepo je doći u svoj grad, baviti se poslom koji je moja struka u određenom smislu i videti roditelje, na kraju neke drage ljude iz privatnog života, ali mislim da postoji jedna druga stvar. Više puta sam pokušavao da nađem neki posao koji bi bio malo primereniji mom obrazovanju i znanju, na kraju, koje imam i veštinama, ali nažalost nisam imao sreće u tome. Dakle, bez obzira na vašu doktorsku titulu u muzici, vi ne možete da pronađete odgovarajući posao. Evo, i sad taj poslednji uspeh na takmičenju Golden Key pokazuje da, odnosno dokazuje da ste radili vredno i da je ta doktorska titula nije samo tek tako stečena. To je tačno, ali mislim da bi u vreme predizborne kampanje koja upravo traje, bilo politički nekorektno da kažem da su svi konkursi za poslove, pa i ovaj moj, malo politički obojeni. Ja mislim da to nije tema, tako da ne bi valjalo da se dotičemo nečeg što potpuno odudara od koncepcije i onog što mene generalno zanima, to je da se bavim onim što volim i to je sve. Srećom po Valjevu. U Valjevu su ostali, evo da se vratimo ponovo na našoj valjevskoj sredini, u Valjevu su ostali mnogi talentovani i vredni ljudi koji doprinose da ovaj grad ipak ima neki poseban imidž uprkos tome što naravno uvek ima i onog drugog lošeg od kojeg se često ne vidi to dobro što su ti ljudi uradili. Šta treba
tim mladim ljudima, koliko grad tu može da pomogne, a koliko se njihovom ličnom inicijativom i tim zalaganjem, možda okupljanjem i pričom može nešto poboljšati i uraditi. Iskreno, ja verujem da jedan dobar organizovani rad i trud jedne kulturne sredine može podići dosta nivo kulture u jednom gradu, u jednoj zajednici, kolika god da je ona. Ali jedan od načina za to je ponuda koja važi u jednoj sredini. Ako imate jedan grad od 100.000 stanovnika, približno recimo, kako je Valjevo, mislim da u tom gradu od 100.000 stanovnika bi bilo lepo i pošteno da budu raspoređene sve vrednosti koje se mogu naći, da budu mladima na dohvat ruke, pa neka oni sami izaberu. Iskreno mislim da nema dovoljno kulturnih vrednosti, uopšte vrednosti tog tipa o kojima govorim, da ih nema dovoljno i da nisu ravnomerno raspoređene kako bi ljudi koji bi želeli nešto da odaberu, mogli da biraju, uopšte imali mogućnost izbora. Mislim da je strada kao ambrozija pustila svoje korene tamo gde nema kulture. Gde god kultura nestaje, pojavljuje se strada i njeni surogati. Oni koji su na estradi, evo kad ste već pomenuli, neki se čak i pravdaju tom zaradom, a ljudi koji su u kulturi, odnosno u nekoj drugoj vrsti muzike, ponekad moraju da učine i takve neke nastupe koji u suštini o kojima ne misle baš dobro, ali eto, moraju da zarade. Da li su ljudi iz klasične muzike, iz oblasti džeza, često primorani da naprave i takve neke iskorake. Znate li vi nešto o tome? Apsolutno je tačno. Evo, ja sam živ primjer da je to istina. Mogu vam reći da u današnje vreme čovjek da bi mogao da se bavi muzikom, da bi slobodno mogao da kaže sebi da se bavi muzikom, na kraju da bi mogao da finansira svoje lične projekte iz one oblasti koja ga zanima, koja bi trebala da predstavlja njegovo profesionalno opredeljenje, potrebno je da pravi iskorake u određene komercijalnije žanrove u cilju neke materijalne dobiti ili čega god. Ali, kako da vam kažem, teška su vremena. Ljudi se snalaze kako znaju i umeju. Mislim, ako bismo mogli da opišemo naš narod kakav je, bar smo snalažljivi. Vaša poruka mladima koji žele da uspeju i koji žele da ostvare neki uspeh u klasičnoj muzici ili u nekoj drugoj oblasti umetnosti. Koliko treba da budu uporni da bi opstali u tome? Moja poruka mladim ljudima bi bila da se posvete najviše što je moguće tome što vole da rade, bilo da je o kojoj umetnosti reč. Iskreno, u mom slučaju je prevladala jedna velika želja koju gajim u detinjstvu, koju, nažalost, nisam mogao da ostvarim u periodu kad je bilo vreme za to. Pa sam morao mnogo više da radim u vremenu kada sam shvatio da sam za to ipak predodređen, a da sam zakasnio. Tako da, radeći mnogo na sebi, mogu samo da im kažem da je rad jedini način da se rad, ljubav, posvećenost i jednostavno trud i vreme posvećeno muzici je jedini način da se uspe u ovom poslu, zato što u današnje vreme konkurencija je velika, a mesta za kulturu i opšte umetnost je sve manje, jer je to nešto što je za obične ljude, tako reći, apstraktno. Kultura se ne jede, kultura se ne može prodati, ne obeležava se brojevima. Kako da vam kažem, to je jedan marginalni segment ovog društva koji može da funkcioniše tek onda kada se sve ostale kocki se sklope i onda to dođe kao šlag na tortu. S druge strane, kultura nesvesno utiče na stanje nacije. Setite se samo raznih
raznih definicija još od antičke Grčke i drugih istorijskih mislilaca, kako su oni definisali razne narode. Pa upravo kroz kulturu, kroz muziku i kroz umetnost. Kako je stanje nacije, jasno se može vidjeti kroz stanje umetnosti koja se pokazuje u toj naciji. Dakle, oni su na taj način ostavljali trag u istoriji. Upravo. Evo, kratko da se vratimo i muzičkoj školi u Valjevu. Ona je ipak uticala da ima i takvih talenata, da i ima talenata naravno i na drugim instrumentima. Vi ste pijanista i teško je, za neke instrumente treba izdvojiti više novca nego za druge. Da li to ponekad pri izboru mladih utiče na to kako će se opredeliti koji će instrument odabrati? Sigurno da utiče. U mom slučaju imao sam nekakvu sreću da nemam problem sa tim, ali iskreno u današnje vreme su instrumenti jednom rečju malo dostupniji nego što je to bio slučaj u moje vreme kada sam počinjao, ali iz druge strane mislim da je to stvar kojom su se u istoriji uvek bavili neki povlašćeni slojevi društva, tako da ne možemo biti tužni zbog toga. Ipak je to bila u prošlosti samo privilegija bogatih, a sada na neki način je klasična muzika i instrument i uopšte mogućnost da se neko školuje i bavi muzikom mnogo više dostupno nego ranije. Dakle, neka vaša poruka, ako sam ja dobro, vi sami ste rekli da ste počeli kasnije. Ako mlad čovjek želi i ima želju da svira neki instrument, može to da počne i kasnije, a ne kako se to, na čemu se obično insistira sa 5-6 godina. Da, idealno bi bilo ako bi se moglo početi sa 5-6 godina, ali nisu svi u takvim okolnostima, nisu svi u situaciji da prepoznaju, otkriju, osveste svoj talenat u određenom vremenu. Ja iskreno u mom slučaju nisam ni pokazivao interesovanje ka bavljenju muzikom na taj način, da bi me to zanimalo kao neko profesionalno opredeljenje. Prvo sam počeo amaterski da se bavim, a onda se na kraju ispostavilo da mene to zanima više od svega. I onda sam promenio školu, pa sam napustio gimnaziju, pa upisao srednju muzičku školu, pa išao na jedan odsek, pa na drugi, da bi konačno bio na klaviru tek od 16. godine. U svakom slučaju, jedno lutanje i traženje koje je imalo... Da, imalo je smisla na kraju. Imalo smisla. Evo sad još jednom na kraju emisije da nas podsjetite kad nastupate u Carnegie Hallu i evo kako ćete obezbediti sredstva da idete u New York. Deo takmičenja koji se tiče sredstava je specifičan. Imaću plaćene troškove kada dođem tamo, a put ću platiti iz sopstvenih sredstava zato što nagrada kao nagrada, osim medalje koje ću dobiti, podrazumeva da je koncert u Carnegie Hallu određena privilegija koju ne može svako da dobije, da plati, da priušti. Tako da s te strane i više sam nego zadovoljan. U svakom slučaju onda razgovarat ćemo sa vama naravno i tad kad dođete iz New Yorka i o utiscima iz Carnegie Halla i uopšte sa samog nastupa. Pretpostavljam da će to biti i možda i na internetu, da ćemo moći da pratimo. Ako ne, onda će možda neko od vaših to snimati. Idete sami? Ne, idem u pratnji svoje lepše polovine. I ona mi je najvažnija podrška, bez koje svega ovoga ne bi ni bilo. A što se tiče snimanja, uslovi Carnegie Halla su vrlo rigorozni. Ne postoji mogućnost snimanja, javnog snimanja koncerata, niti fotografisanja. Fotografisanje se vrši samo na generalnoj probi i to radi oficijalni fotograf Carnegie Halla i to važi i za snimanje. Tako da ako budem uspeo da dođem do jednog dela snimka, to zavisi naravno od okolnosti i licu mesta, o tome još uvek ništa ne znam, ali znam da se ne može snimati na svoju ruku.
hvala vam, gospodine Marjanoviću, na učešću u emisiji Valjevo Plus. Želimo vam da što bolje predstavite i sebe i grad iz koga dolazite, a eto, posle toga, naravno, pričat ćemo o tome. Ako ne, onda ćemo imati snimak koji ste vi njima poslali svakako i na osnovu koga ste i zaslužili učešće, na osnovu koga ćete nastupiti u Carnegie Hallu. Hvala. Bilo je sve za večeras u emisiji Valjevo Plus. Prijatno veče i ostanite uz program televizije Valjevo Plus.